Sergej Trifunović. Zdravo, uličari. Zdravo, dokoni i spijači espresa. Zdravo, mrsomudi. Zdravo, Soroše i plaćenici. Zdravo, nezahvalna bagro koja svaki dan rasplače svog predsjednika koji čovjek ne spava. Pa jel imate bre i malo stida bre? Jel imate srama malo? Jel imate nečeg ljudskog u sebi, majku? U ovom trenutku, jao koliko vas je, majko moja. Ne, juče, znači uvijek sam bio dobar prognozer. Jugoslav vam je rekao kako nema interneta. Ja sam jedini čovjek koji ima internet, pošto prvorođeni obožava da čita moje tweetove, tako da on sebi ne može da uskrati tu. Sad za prvorođenog, samo da vas snimim prvo. Slino, 8.000 ljudi te pozdravlja. Svi ste naravno perfidno i bezobrazno došli u ovim simskim jaknama, sramota, nećemo. Ima jedan tužan moment. A taj tužan moment je taj da sam ja pre tačno 20 godina ja mogu ja sad da završim svoju tužnu priču. Hvala. Dakle, pre tačno 20 godina sam stajao ovde i vodio miting na Bogojavljenje kada se predsjednički kandidat koji je trebalo da sruši Slobodana Miloševića, Vojislav Koštunica ovde predstavlja, ovde je bila premijera. 27 godina na ulici. 27 godina mi na ulici branimo svoje dostojanstvo, pokušavamo na ulici da stvorimo državu, pošto nam vlasti to očigledno ne daju, pošto vlasti očigledno ne znaju šta je to država. Pošto vlasti očigledno ne znaju šta je to narod. Pošto su vlasti spremne uvek da prodaju i izjebu svoj narod. 27 godina mi ovde dreždimo na ulici. Ali kunem se, životom i ranjenom dušom svojom, ne pitajte me kako, ali znam, ovo će ovde da stane. Ovo nam je, obećavam vam, poslednja ulica. Mnogi od vas se nisu rodili kad sam ja kao student 92. prvi put izašao na ulici. I kad me pogodio gumeni metak, i kad sam popio suzavac, i kad sam popio vodeni top. Gavrilo Vučetić, mladi član Pokreta slobodnih građana i student Fakulteta dramskih umetnosti koji je pokrenuo one prošlogodišnje proteste,
i bio optužen zbog toga zajedno sa Pavlom Terzićem i oslobođen pre neki dan, mi je doneo ovu majicu na kojoj piše "Bacam kamenje na sistem". To je stih iz pesme njegovog oca, vođe grupe Darko Dad, iz predstave koju smo igrali 95. godine. Mi sad imamo generacije odgajane na ulici. Ulica 2.0, 3.0, 6S i tako dalje i tako dalje. No, meni su, kad sam postao političar, počeli da pišu govore, tako da ću ja, obzirom da mi je prvorođeni obezbedio internet, samo meni i niko više. Dobar dan, slobodni ljudi. Dobar dan, Srbi, Mađari, Romi, Crnogorci, pravoslavni, katolici, muslimani, ateisti, liberali, nacionalisti, partizanovci, zvezdaši, Užičani, Čačani, Kragujevčani, Milanovčani, Piroćanci, Zaječarci, Majdanpečani, Nišlije, Leskovčani. Dobar dan svima vama koji ste došli po svoje parče slobode. Moj omiljeni pisac Fjodor Mihajlović Dostojevski je rekao da je čovek biće koje se na sve navikava. Ali biće koje se navikne na odsustvo slobode, to više nije čovek. To je bot. I osnovni zadatak svih nas ovde je da proširimo ovaj talas slobode i pobune na sve ljude oko nas. Oslobodili smo se straha, dobro. Dobar početak, ali moramo još. Moramo da proverimo sve one naše poznanike koji su odustali, koji su nezadovoljni, koji su grintari, koji su nepoverljivi, koji misle da ništa neće desiti, koji stalno govore ali ipak, znate, nemojte, nemoguće, ne može. Moramo da ih promenimo. One koji misle da je bolje jedan sendvič ili crvena novčanica, ukrali su nam slobodu, proneli nam laži, pljačkaju nas, a onda nas nazivaju opasnim neprijateljima Srbije i kupuju za jednu crvenu. Dostojanstvo u Srbiji danas košta 1000 dinara. Pa reći vam nešto, dostojanstvo nema cenu. Nas, dakle, ovde nazivaju opasnim neprijateljima Srbije. Pa neće biti Slino, neće biti Smrte, neće biti Plačepičko, neće to baš biti tako. Mi smo, sine mili, ovde branitelji Srbije. Mi smo najveći patrioti. Zato jer želimo da ta Srbija bude još bolja, snažnija i slobodna. A to pre svega podrazumeva pravo na kritički stav koji vi nesrećnici nemate. Nećemo jednoumlje, nećemo moćnike koji deci udaraju banane na terenu. Hoćemo sistem koji radi u korist mladog čoveka, a ne moćnika. 35.000 ljudi svake godine je manje u ovoj našoj Srbiji. I starostni prosek je sve. Mi smo najstarija nacija u Evropi. Jer on tera mlade ljude i dovodi Sirice i Mađare i bla. Sve to lepo. Zato se oni plaše, jer se užasavaju pomisli da neke ljude nisu kupili, neki ljude nisu ucenili, neki ljude nisu zastrašili, zato što neki ljudi nemaju cenu. Svakog dana gledamo kako dodatno pokušavaju da podele narod,
da posaju mržnju i sruše sve mostove, da okrenu žene protiv muškaraca, Srbe protiv Hrvata, decu protiv roditelja, policiju protiv svog naroda, institucije protiv svojih građana. Hoće da nas razgraniče sa svojima. Mlada plačikvička, bez jednog dana radnog staža, koja se razume u sve, u ekonomiju, u privredu, u porađenje dece, u pičke materine, u leteće automobile, u električne skateboarde, u čipove, je počeo karijeru tako što je sa 25 godina rekao da za jednog Srbina treba ubiti 100 muslimana. Naravno, takva karijera se nastavlja tako što 25 godina kasnije izvedeš žandarmeriju na decu. Na decu koja nisu robovi nikome, koja nisu Šešelju svom šefu išli po burek, na decu koja misle svojom glavom. Hoćemo li da čekamo da vidimo šta je u stanju da uradi sa 60 jebenih godina? Nećemo. Kada nas bude još manje i kada nas zavodi još više, nećemo, dragi moji. Nema podele. Na podelu ne pristajemo. Srbija je ovde jedinstvena. Nema Sisoju tvojih i mojih. Nema njegovih i naših, nema više njegovih i naših autobusa, njegovih i naših građana. Dosta više s tom navijačkom filozofijom. Celu Srbiju, sve građane si podelio na sluge kojima gospodariš i one koje ne podnose jer imaju svoju glavu, svoj kritički stav i želju za slobodom. To je okupatorska logika, plačipičko, okupatorska logika. E, to je ono, pošto će on da padne, to uopšte nije upitno, on će da padne, to sam više puta rekao, da sedimo u kući i jedemo kokice, on će da padne. Zato što će ga njegovi srušiti, zato što nema kadrove, zato što ima Martinovića, zato što ima Vulvina, zato što ima ortaka koji je osumnjičen da je ubio za zemunski klan, na mestu ministra zdravlja, koji onda kad se skupi neka građanska inicijativa i napravi fond da leči decu, što je njegov posao, a on pošalje policiju za organizovani kriminal. Pa jebon sam ti, 300 maj. Ovu bitku ćemo svi zajedno da dobijemo. Svi kao jedan, svi jednaki pred zakonom, svi jednaki u šansama, svi smo jednaki pred Ustavom Srbije. I on i njegovi poltroni i mi ovde. Vladavina zakona i Ustava jedino nas to odvaja od varvarstva. Zato dosta podela. Nema prve i druge Srbije. Sere mi se od drugo Srbija. Šta znači druga Srbija? Jedna je Srbija, bre, ej! Mi danas, ne njima, ali ovima koji su ucenili, pružamo ruku. Svi smo jednaki pred zakonom, svi imamo pravo na slobodnu misao i reč, na kritički stav, na školovanje, na lečenje, na pravdu. Ne pristajemo na Srbiju gde će pravda, gde će sigurnost, gde će posao, gde će šansa i na kraju gde će i samo roditeljstvo biti privilegija neke premijerke i onih bliskih vlasti. To nije Srbija, to nije zemlja, to nije država, to nije pravo, to nije sloboda. Zato moramo svi zajedno pod zastavu slobode, svi zajedno pod reč zakona i Ustava. Svi smo rođeni jednaki i tako mora da ostane. Ustali smo protiv te nove, perfidne okupacije, protiv te partokratije. Ko si ti, čoveče, da uzurpiraš zakon?
da određuje ko će da se hapsi, a ko će da se oslobađa, ko ti se sviđa, ko ne. Ko si ti da sklanjaš ubice na Kipar, da štitiš seksualne manijake, da grliš bolesnu decu, da budeš gospodar života i smrti? Who the fuck is you? Zove me no caller ID, verovatno neko izbije. Ok, odjebo se da znate. Nezavisne institucije koje pripadaju svima nama. I ti si samo jedan od nas. Zato se mi danas borimo i za one nehrabre, i one ucenjene, za one koji moraju da slikaju svoj glas na listiću pored lične karte, koji moraju da se pojave na skupu i da odgube posao, za one koji nose pelene jer ne smiju da dignu glas protiv kapitaliste, za one koji kažu sve ste u pravu, ali će vas u grob oterati. Usreće vam se to ali u život. Ali mi smo i za vas ovde, mi smo i za vas ovde. Mi ovde branimo i vaša prava i dostojanstvo. Niko ne sme da vas plaši. Niko ne sme da bude rob u slobodnoj zemlji. Ova zemlja pre svega mora biti slobodna. Ajmo, evo vam ruka. U ovome smo zajedno. Prestanite da ćutite i da trpite. Zaštitit ćemo vas. To će biti pobjeda. Svi zajedno ujedinjeni pred zakonom, a ne pod nekom partijskom zastavom za sendvič i 1000 dinara. Neki tamo, kad sam bio mali i kad mi je majka govorila da je politika kurva, a ja sam uvijek želeo da ti dosadni ljudi političari izgledaju kao top lista nadrealista. Pazi šta želiš da ti se ne ostvari. Oni su juče postali top lista nadrealista. Ljudi, jel vidio neko nešto strašnije i smešnije od onog štrajka, ne štrajka glađu? Da li neko vidio? Moram priznati da se juče jako smejao. Međutim, ova predivna kreatura koja nije služila vojsku, ali je zato ministar vojske, jeli? Reče da najveću pretnju po bezbednost Srbije predstavlja opozicija. Dakle, vi, mi, ovo ovde skupina ljudi, vi ste najveća pretnja za ovu zemlju koja hrli ka prosperitetu nenormalnih džinovskih konaca. Sram vas bilo. I sloboda reči je za njega opasnost. Tu se slažemo. Mi smo opasnost za sve bivše, sadašnje i buduće faraone koji umisle da su veći od zakona. A ti, nesrećni lažni gušteru sa kursom vojske od 15 dana, ti što sramotiš srpskog vojnika. Nešto najslavnije što ova istorija ima. Ti što sramotiš tu slobodarsku uniformu i svu žrtvu koja je podneta za slobodu od okupatora, od tiranina, ti se sada toj uniformi podsmevaš i oduzimaš je čast. I pritom ti crtaš mete građanima koje bi trebalo da braniš. Pozivaš na sukob unutar naroda, prizivaš građanski rat. Da li si ti jebeno normalan? Kako glupo pitanje. Naravno da nisi normalan, ti si čoveče za hospitalizaciju. To svi znamo, jebeno. No, pre nego što dođe hospitalizacija, ja vam ovde čvrsto obećam, ako išta mogu da obećam, a stvarno ne mogu ništa, jer mi je pun kufer političara koji sve što obećavaju, ali ja obećam ću se boriti do krvi za onu skuplju reč koja se zove lustracija. Svako ko sedne u istu sobu sa bilo kojim činiocem ove vlasti, za mene je moj najveći neprijatelj od tog trenutka. Nema kompromisa, jer su nas ti kompromisi doveli do ovde.
Nema jebenih Rasima Ljajića, Čedomira Jovanovića, Ivica Dačića, Nenada Čanaka, kuraca, palaca, pičaka, materina. Nema, više vas neće biti. Nestaćete, što bi rekao naš susjed, kao drek na vjetru. Ja vam to obećavam. Evo, zovu me da završim. Dakle, možeš? Ne, ja sam spremio ko Castro, 7 sati. Ko ti piše te govore? Ma ima njih nekoliko, svako moram da ispoštujem. Znači ovako. Oni organizuju kontramitinge, upadaju u gradske uprave, prisiljavaju ucenjene ljude i razvoze ih po Srbiji. Evo ja apelujem na njih da ih dovedu ovde. Molim da dovedu te ljude da nas čuju i vide. Neka dođu. I treba da dođu ti ljudi da budu s nama, da vide kako je lako, kako je lepo, kako je normalno biti slobodan i misliti svojom glavom, kako je divno i dostojanstveno braniti svoje društvo i svoju državu od uzurpatora, kako je lekovito ne mrzeti druge i kako je nužno braniti slobodu svaki put kad je ta sloboda ugrožena. Ako vam se slučajno desi, ne do vam Bog, da ovaj čovjek koji je stvarno želeo samo se baviti svojim poslom, sutra, ne daj Bože, postane predsjednik Srbije. I ako počne da jede govna, ja vas molim da dođete u ovom broju ovde da mi se ne jebete milosne majke. Ali nemojte da čekate da vas ja kao predsjednik pozivam na vašu građansku dužnost. Nego me predupredite. Upravo sam dobio poruku, ne silazi odatle, please. Pa evo još, samo ovo. Slobodna Srbija je ona Srbija koja ne šalje žandarmeriju na decu. Koja ne žrtvuje pilote da bi se slikala za televiziju. Koja ne blokira grad i gradski prevoz jer joj se ne sviđa šta čuje. Koja ne puca na novinare jer pišu istinu o lopovluku. Zato samo hrabro, strpljivo i uporno. Uspjećemo da podignemo društvo i napravimo sistem koji će konačno odgovarati svojim građanima, a ne lobby grupama i tajkunima. Napravit ćemo izbore na kojima se vrši pošteno brojanje, gde će kriminalci biti u zatvoru, a ne na vlasti, gde ćemo mi našu decu lečiti sistematski, a ne SMS-om, gde će radnik biti poštovan i plaćen, a ne ucenjen. Odjebi. I gde će vlast, što je najbitnije, biti smenjiva. Želim još jednom da se zahvalim svima vama koji ste uprkos svim teškoćama, dakle autobusima koji su otkazivali, vozovima koji su naplaćivali ne znam šta, došli ovde u Beograd. I ja sam juče dobio optužbu, rekao sam na sastanku opozicije, bit će 100.000 ljudi. 100.000 ljudi. Vas ovde bre ima preko 100.000 bre. Si vidio Đilase, opet sam bio u pravu. Kao neće biti 100.000, bit će 100.000. Ovo će sve da se završi. Nemojte očekivati rezultate danas, nemojte očekivati rezultate sutra. Neka bude za godinu, dve. Mi stvaramo ovde društvo. Mi ovde stvaramo sistem, popravljamo haos i postavljamo temelj za slobodno društvo. A ova govna, kad god da odu, otiće sva zajedno u isti slivnik. Da se nikad više ne vrate. To je dobra vest. Mislite o tome. Sve vas volim, ljubim vas. Ja. Živjela slobodna Srbija!